3:20 ujutru, nisam spavao ništa, trenutno mrzim svoj život, dok oni tamo ljubitelji kineskih čajeva iza cvetaju što idemo. Ovo u pozadini je Slađan, drugar koji nas vozi na aerodrom, jedan od petorice koja se prijavio dobrovoljno. Razlog, kupuje nov električni auto, pa da isprobamo kako i šta. Kaže da je za sad odlična investicija, da štedi jako mnogo na gorivu, pa razmišljam da kupim nešto slično za firmu. Za one koji ne znaju, morate doći bar 2 sata ranije na avion i još sat vremena puta od Novog Sada do Beograda, znači moramo ustati, krenuti 3 sata pre nego što poleće avion minimalno. Posle 2 sata i nešto smo sleteli u Amsterdam, odakle smo hvatali let za Šangaj. U Amsterdamu smo provalili neku ekipu Indijaca koji operišu po aerodromu, doduše ne znam gde bi pobegli sa tim što ukradu, merkaju torbe i torbice. Nije problem da ukradu torbicu zbog para, nego zbog pasoša. Pa obratite pažnju na te stvari, to do sad nisam doživljavao na aerodromima, ali prilivom silnih migranata iz manje razvijenih delova sveta menja se svašta u samoj Evropi. Ovo su sad kadrovi leta od Amsterdama do Šangaja. Hrana je bila ispod prosečna, a video materijal, filmovi koji se daju u avionu su fantastični, najnovije stvari koje trenutno idu po bioskopima, pa tih 12 sati ne deluje tako strašno. Pre ulaska u kino, to jest na carinsku kontrolu, mora se popuniti arrival card, sad se to radi već elektronski, može da se uhvati njihov internet. Nismo imali nikakav problem sa tim, međutim imamo problem sa internetom. E-Simom koji smo kupili u Srbiji, koji je prošli put radio savršeno, sada ne radi iz nekog razloga i ne možemo da koristimo nikakve zapadne aplikacije sa aerodromskim internetom. Drugi problem je što se ovde sve plaća preko njihovih aplikacija, keš skoro da se ne koristi, može, ali skoro da se ne koristi i bez interneta ste kao slepi. Sad moramo da rešimo to, da vidimo gde baguje, pošto ni na jednom telefonu ne radi to što smo uzeli. Ja kažem, prošli put je radilo savršeno. Jako lepo izgledaju ova njihova električna vozila. Uzeli smo taksi od aerodroma do hotela. On je bio dosta skuplji nego aplikacija Didi. Kad smo se vraćali nazad u sledećoj epizodi ćete videti, mislim da je vozilo bilo tipa 2600 ili 2800 dinara, a nekih 50 evra, ako se dobro sećam, je bio ovaj put taksijem. Svi živi voze na struju, jako su tihi i čisti. Sa jedne strane ovo, a sa druge strane kineska Karaburma. Ovaj stadion kao leteći tanjir. Gledao sam ja, ljudi u crnom, nećete me prevariti. Jako loše vreme nas je uhvatilo, samo jedan dan je bilo sunčano, za razliku od prošlog puta gde je bilo sve fantastično. Nebo im je jako lepo, nije ovako sivo, nego je kiša bila non stop. Uzmite u obzir da je ovo periferija grada. Ovo je ono cveće o koje sam vam pričao, o kojem sam oduševljen. Znači, ceo grad je pokriven time. Da vam bude za nauk, koliko god da ste u gužvi, kada kažete ženi uzmi šta hoćeš, znajte da ste napravili ogromnu grešku, finansijsku. Mada, lepo je, vredi svaki dinar. Mnogo je lepše od prošlog hotela. Prosto da ti ne bude žao za ženinu sreću i ospeh. I direktan ulaz iz hotela u tržni centar, nek mi je Bog u pomoći.
Huawei radnja, kao i Xiaomi, imaju svoje modele automobila, a onda u istom lokalu imaju i modele telefona. Sad su ušli u godinu konja, pa su konji bukvalno na svakom ćošku. Ovdje je crtan Izotopija, apsolutni hit. Ovo košta 79 juana, to je nekih 1350 dinara. Ideja za biznis nekom od vas. Uvoz svega ovoga, prošli put smo kupili 2 komada, odneli nekoj deci na poklon, oduševili su se. I ovo je 1350 dinara u fancy tržnom centru. U nabavci ne verujem da je više od 350. Tako da se ne bavim ovim čime se bavim, verovatno bi radio nešto slično, ovo nema kod nas. Kako da naterate dete da se obuče i zagrne, da samo hoće. Ima toga bukvalno koliko hoće. Još jedna od stvari, to je ideja za posao, su ove vrste igračaka. Sad sam računao, jedan komplet košta oko 2300 dinara u tržnom centru. Kod nas u tržnom centru košta 50 eura, najjeftiniji pa cene idu naviše. Ovo što sam rekao da košta 2300, slobodno podelite sa 3 u nabavci. Ovako izgledaju otprilike te stvari kad se završi. Sve ove bicikle i motorići su na iznajmljivanje. Što se tiče vožnje, katastrofa su. Znači, ovde je nekad i smer ulice i crveno svetlo i pravila prevoza opciona stvar. Međutim, jako malo sudara ima, jer računaju svi na to da je vozač sa druge strane idiot i onda paze i očekuju da će ovaj drugi da napravi neku glupost, tako da nisam viđao puno gluposti, iako bih se ja lično potukao 17 puta dnevno. Ulazak u metro direktno povezano sa tržnim centrom koji je direktno povezan sa hotelom. Obezbeđenje je na svakom koraku, skeniranje prljaga kao u avionu. Nisam koristio jer je taksi toliko jeftin da uopšte nema potrebe. Iako je sve jako bezbedno, na javnim mestima, metroima, tržnim centrima, svugdje ima ove opreme za obuzdavanje ljudi. Nikad nisam video uživo da je neko napravio neku glupost, a možda je ovo i razlog za toga. Samo ovaj deo Šangaja, Pudong se zove, ima oko 5,5 miliona stanovnika, znači za nijansu je manji od cele Srbije po broju stanovnika. A sa druge strane, takozvani band, to je kao kej, sa kojeg se gleda na sve ove svetleće efekte na zgradama. Ušao brat robot s nama, radi dosta za neko. Ajde, zašto ide tu? Neće da ide tu, ide na treći. Pa na trećem, a na 9? Šta kaže Artu, Ditu šta nosi? Što je super. Evo se čini, gde smo mi sad na treću? Vratio nas je na treći. Ćao. Ćao, vrate robote. Važna stvar, kad putujete, treba vam ovakav punjač. U nekim hotelima
postoji priključak koji ne mora da se koristi. Sa ženine strane kreveta ima priključak za naše punjače, ali na većini mesta toga nema, pa morate poneti ili kupiti ovde. Ovo je naučno-tehnološki muzej u Šangaju koji je kasnio sa izgradnjom jako puno, probio je sve rokove izgradnje, konačno je gotov, gužva je nenormalna koliko ljudi dolaze, nismo uspeli da uđemo u njega, jer karte moraju da se kupe nekoliko dana unapred. Na moju nesreću, odmah ispod njega je metro stanica koja je ujedno i fake market, gde me žena ošurila za torbice. Ovi na carini kad smo se vraćali mislili su da smo šverceri. Sa LED display na kojima može da se promeni sa videa na kameru, recimo can you change it to camera, i sad on snima šta je ostalo i tako dalje. Ako nekog interesuje ta vrsta posla. Da, važna stvar, kad ste na ovakvim mestima, sve cene koje vam daju uvek mogu da se podele sa 2, 3, čak i 5 puta da je spustite od onoga što su tražili. Nikada vam neće reći zadnju cenu, nego će vas pitati koja je zadnja cena, i ako vi kažete samo pola, a ne trećinu od te cene, oni će pristati na to i reći daj para, ide, dogovorili smo se. Tako da odlični su trgovci i treba naučiti puno toga od njih. Kina je jako pooštrila uslove o brendovima, ne dozvoljavaju više koje kakve kopije da se prave, verovatno su potpisali neki sporazum sa svetom, jer sad i oni imaju svoje brendove kao što recimo Xiaomi, BYD i slično. Sad na tom fake marketu sve što, da kažem, markirano, a nije fake je, se jako krije. Pokazivali su mi neke super kopije Rolexa za od 600 do $1000 koji su identični kao pravi, znači bukvalno sajđija ne može da vidi razliku. I gde god uđete, glavni argument im je good quality. Niko od njih mi nikad nije rekao, sem ovog momka sada, zašto je nešto boljeg kvaliteta. Znači, samo ponavljaju to kao papagaj, a verovatno zato što i malo lošije pričaju engleski. You take video? Brat Kinez i ja smo se upravo dogovorili, cenu smo pustili ženi za torbicu sa 1350 na 500 jana, nek je živ i zdrav. Zanimljivo, aplikacija na semaforu, pokazuje mu koliko ima na semaforu. Još vremenski da čeka dok se ne upali. Sve je povezano i umreženo. Što se tiče tih aplikacija, još jedna jako zanimljiva stvar. Postoji opcija, okačit će Dule sliku u postprodukciji, gde pokazuje ne samo najbržu rutu, nego kuda je i najveći, najbolji hlad. Zašto? Kulturološka razlika između njih i nas je što je nama lepo da se pocrni, ljudi idu na more, u solarijume i slično, a Kinezi vole da je što više belo i bledo, jer to je znak bogatstva da ne rade teške fizičke poslove napolju. Za istu tu stvar muškarci često nose duže nokte ili jedan dugačak nokat na malom prstu, što nama zapadnjacima izgleda odvratno ružno, a kod njih je, da kažem, statusni simbol da se ne bave manualnim radom. Treća najviša zgrada na svetu, Shanghai Tower. Siguran sam da postoji razlog zašto je tako, ali mi nikako nije jasno. Leva traka je za pravo, dve srednje su za desno, a skroz desna je za levo. Ako je ovdje neko normalan, ja sigurno nisam. Sad ovo je bogati kraj, a mi smo tu na granici sa nekim običnim svetom, iako je ovdje bezbednost na najvišem nivou koliko sam ja shvatio. Znači, ne da niko nije probao da me opljačka, nego niko nije probao ni da me prevari. Međutim, na zgradama često postoje, na ovim jeftinijim,
rešetke na prozorima. I desi se da bude, ovdje to nije slučaj, ali desi se da bude sve do tipa 10. 15. sprata postavljeno. I kada sam pitao zašto to, šta će rešetke na 10. spratu, kaže pa popne se lopov. Kako se popne? Pa popne se na rešetke na prvi pa na drugi i ko prvi nema tu uđe u stan. Tako da nije da nema kriminala, samo ja nisam viđao, imao sreću, to jest nesreću da sretnem tako nešto. Pokupio nas je brat Kinez, imamo neka 2 sata, nešto malo manje do fabrike. 8.200 dinara nas je izašlo, neko premium vozilo smo tražili, ne znam ni koja je marka, liči na Teslu, a nije. Postoji brzi voz do tog grada gde je fabrika, međutim pola sata otprilike traje vožnja, ali dok odemo do stanice, dok sačekamo voz, dok nas pokupe tamo, odemo do fabrike, dođe nam na isto, ovako nas doveze direktno na adresu. Imajte na umu da se, kad uzmete ovako neki taksi, sve putarine, mostarine i ostalo što ima plaća dodatno na sve to, znači ne pokušava taksista da vas prevari. Sad smo u tunelu pa imamo mrak, tunel ide ispod reke u Šangaju, ovdje u centru nemaju mostove uopšte, kažu zbog pogleda na sam grad. U svakom slučaju nekih 600 dinara će izaći još dodatne putarine do fabrike. Kupila im je žena lepe poklone i spakovala u lepe kutije, malo istraživala, postoje određene boje koje treba da se nose, bela nikako, ona simbolizuje sahranu. Isto tako postoji gradacija, nije isto šta nosite radniku i šta nosite šefu, to se jako gleda. Nećemo snimati tamo, malo bi bilo neukosno kako im predajemo to, ali smo im spakovali stvari iz Srbije koje ovde ne mogu da kupe, tipa ajvar, rakija, čokolade neke domaće i veverka. Veverko je najbolja stvar koju sam ikad u životu jeo, to pravi moj drugar Mirko Perić. Ko ne zna šta je, nek proba da nađe, nema na puno mesta da se kupi ili nek poruči online, link u opisu. Evo, o ovome sam pričao, ne znam koliko se vidi, kiša je velika na polju. Tu su kule za testiranje liftova, ima ih na stotine. Ne mogu uopšte da pokažem koliko je to veliko. Dok gledate ove kadrove, like, subscribe, share i komentar za algoritam. U sledećoj epizodi dešavanja iz fabrike, kakve sam tehničke izmene tražio i zašto. Montaža kontejnera i kako rade 3 puta brže nego mi. Za sada. Pobedit ćemo ih. Do sledećeg gledanja, pozdrav!